Daj malo ti pomognem. Ovo je bilo... Opa. Sad imam da prepoznam koji prsak ću da pomoći. Dobar, dobar. Što ti za glave? Ne skačem. Hoću vodu. Moraš, nije ti Nema dugo. ko drugi. Ne možeš zabavat kako da ne uđem. Znači, da mi zimče jajci. Znači, ladna kao led. Kao reklo vam da ne. Znači, utrnuti... Ladna kao led. Ne. Pa nema, samo juriš u sam. Kaži šta je? Ne može tam, pa ću ti evo to. Ruke tu. Ne može veći. To ti je to. Ideš na već? Da.